ko god pocenjuje Sjedinjene Države i ne mora meni niti rukovodstvo Srbije bilo ko da drži predavanje da nam objašnjava kako i u kom smeru se stvari u svetu odvijaju i kako se stvari menjaju, ali kogod misli da Srbija koja bi imala loše odnose sa Sjedinjenim Državama može da bude veoma uspešna i ekonomski i da ljudi imaju bolje životne standarde, da gradimo puteve i pruge, taj mnogo, mnogo greši. Zato ćemo se truditi da dalje unapređujemo odnose sa Sjedinjenim Državama i verujem da ćemo po tom pitanju imati uspeha. I naši bilateralni odnosi jesu odnosi sa više razumevanja nego što je to bilo u prethodnim godinama i prethodnim decenijama.